Dobrodošli na novi klip na mom kanalu. Danas ćemo da igramo jednu igru za mobitel koja je slična Ark Survivalu. Ja sam evo samo ušao u igru, tako da ne znam ništa. Tako da ću odmah da krenem. Ovo ćemo uzeti, da nam se ne izgubi kada umremo. Ovdje treba snega, da je smanjem. To neka se da. Nećemo ništa gore. Znači odmah na početku imamo dinosaura. Gdje je odana životinja? Nesti da nam onaj dinosaur, ne znam zašto je nesti. Voda nije baš najbolje da uz njega tako urađena. Šta je ovo? Gdje nam je nestala ona životinja? Gdje nesti da nam ona životinja? Evo ga buš. Aj daj mi jabuku. I fali samo još jedna ljudi jabuka da ne ga mogu da buš. To je sad sve gotovo. Evo, obavljao sam quest. Dobio sam svoj rebar nekakav. Ostavim brati ovdje što postajemo još nečega. Šta se? Okej. Ali jedem kao, čemu li meni ono inventori? Ovo znači da jedem jabuke.
Pojeo sam ja. Znači, pojeo sam ove jabuke, znači, ljudi. 5 jabuka, znači, ne znam, znači, ovaj malo sužao. Čudno mi malo, okej. Samo questove nekakve. Okej, ljudi, neće sad rješavati sve ove, znači, challenge, idem ja. Mogu, znači, da cijepam drveće to. Znači, evo, cijepam se ovo drvo, idemo dalje, znači, hoćemo, znači, da cijepamo se drveće, znači. Treba nam puno ovoga drveta, znači, da napravimo sebi neku kuću, pa ono, skupit ćemo drva. Znači, skupit ćemo, znači, puno drveta da napravimo neku kuću, ovu jabuku dobi sa drveta, znači, krošku dobi. Dobro. Znači, svega sam ga cijepao, znači, idem sad i ovo. Šta je ovo? Neću. Neće mi ljudi gledat nikako, znači, vidjet da tako zarađujemo hranu i to sve, to nije, znači, uopće pošteno, tako da ćemo mi samo ovako da... Evo ga ovdje tako, znači, malo ćemo da kupimo ovo. Sad, jabuka, dajem neko radu. Malo ćemo, znači, da kupimo ovako ovo sa bušova, znači, da cijepamo drvo u ovoj epizodi, znači, to ćemo raditi. Questove nećemo baš izvršavati. Nećemo, znači, još praviti sebi neku kuće. Šta je ovo vama? Vidim neki kamen ovo da ima, šta je ovo? Da imam kamp. Čekaj, možda mogu... Dobro, ovo znači mogu da napravim. Okej. Treba od mene, znači, još čekaj. Čekaj, treba od mene da ja... Nešto kako. Da napravim pickaxe. Pickaxe je u to. Jeste to pickaxe. Prije sam, znači... Sad čekam da ja uzem njega tu. Znači, uzmem na njega. Znači, koliko brže cijepaj dobivam, znači... Koliko je, znači... Čekaj, dođe, mogu ja... I ovo raškapavati, ne mogu, znači, ovo veliko kamen. Dođu, bre, vidim. Mogu bi to, ajde, drži da nije. Utače me životinje. Trči za njim. Ode, ona. O, dobro, aj neću mi sad to loviti, znači to je sada... To sad neki, znači, životinje drugačije. Poslije ćemo loviti tako te stvari, znači... Sada ćemo mi samo da... Cijepamo drva i to. I ništa drugo nećemo znači da radimo. Znači cijepamo, znači, drva i...
Znači, bukvalno vedro. Sljedeća epizoda ove igre, ako vam se sviđa, znači pravit ćemo i kuću možda, najvjerojatnije, znači vidim da imamo drveta puno. Znači u ovoj epizodi ćemo samo da malo cijepamo. Ovo imamo podreći. Daj mi drveca, ide. Idem, znači idem. Sporo se ovaj kreće. Idem da cijepnem ovo drvo ovdje, znači. Ne možemo ovo nekako cijepiti. Ne mogu. Gore vidim ima nekog drveća, ne. Evo se ovo drvo, šta je ovo? Ovo je bušno, znači. Možemo dobiti puno hrane. Nećemo se da im koristiti. Eto mi je, znači. Iz ovih bušova možemo baš puno hrane da dobijemo. Evo kako, da se još ima voda. Vidite ako nam preglasno igraju tako nešto. Da ja to onda smanjim posle. U ovu epizodu znači nećemo ništa posebno gledati, već sad privesti ovu epizodu kraju. Jer već evo dugo znači snimam. Ajde daj mi drvo. Evo samo znači da pokupimo ovaj žbun ovdje. Manje da mislim nešto kako novu bobicu. Znači ljudi, ako vam se ova igra sviđa, znači ostavite like, share, subscribe. A mi se ljudi vidimo u sljedećoj epizodi.